Čekaj, Zlatana, pusti mene. Radim u srce, ali slabo. Morat će veštačko disanje, to smo mi učili u vojske. A što mi vaše ne probaš, ako ste već učili? Ma ne pada mi na pamet. Viš da on smrdi gore nego iz nužnika. Koji god je smislio, taj nek ga ljubi. A da zovemo neku, Ana nije ludaca. Evo je cakana. E sad, dobro, da sam drugo nikada ne dopusti da ti muškarac govori šta treba da radi. Hoćete ženu, ajte ženu. Dopusti sestri da možeš samo da si. Ovo sam je žena, to šeti. Ovo sam je žena. Ajde, možeš, možeš. Ovo je samo pravi vode kod ti. Pa, ovo popet je malo skinuo u tijelu. Ja. A Sanja, što skinuo? Ana, neće da pričam. A nešto skinuo u tijelu. Ne, neće da mi gasi. Ovo će bude najbolja scena za roba. Neće da ti ga ugasi. Neće da mi gasi. Kupujemo! Staro vojze! Brojeni aluminijumi! Kupujemo! Akumulatori, aluminijumi, štojeti i brojeni! Brojeni. Stoj! Stoj! Koči! Koči! Sam će da stane, sam koči! Prijatelji, kako kupuješ? Kupujem za pare, za euro, za dinari, a možda mi daš i džabe da ti iznesem i zavolju da ti ne pravi gužvu. Šta bre ti izneseš? Ej, pa to bre roba de luz, ćeš da vidiš. To staro gvozde. Koji je staro gvozde? Sad ćeš da vidiš u nos što nisi vidio u svojem veku. Šta je ovo muraze? Čunci, ganc, noj, nisu radili ni minut, ma nisu div, ni omerisali. Ja i moj paša Čeda, bili smo glavni za Srbiju, pa smo posle prestali za to što ni proizvođač otišao za tranziciju. Gde je otišao? Pa to se tako kaže kad se fabrika proda, to jest kad se kupi. Polako, burazere, polako. Ti i tvoj paša kupili ste fabriku za čunci. Prijatelju, bre, stijao vodnike. Pa čuješ da ti govorim, nismo ja...